Dobrodošli nazad na moj kanal i hvala vam puno što gledate. Za danas sam pripremila jedan unboxing video. U pitanju je saradnja sa kanalom Jecina Oriflame Oaza. Dakle, ona je meni poslala neke proizvode na testiranje. Naravno, nakon ovoga imat ćemo i video sa detaljnom recenzijom, ali sada trenutno želim da vam predstavim proizvode koje je ona meni poslala. Ne znam šta je u pitanju, tako da krenut ćemo odmah na otvaranje paketa. Dakle, paket izgleda ovako. S ove strane ima ovih malo šuškama, ali ako bude mnogo šuškalo, taj deo ću iseći. Pošto je danas 8. mart, želim svima da vam čestitam. Ne znam kada će ići ovaj video, tako da ako bude malog zakašnjenja, ja se izvinjavam. Ovako izgleda kutija. Ovako se otvara. Ovdje ima jedno pisance. Mislim, to je ipak neka privatna poruka, ali opet pročitat ću samo jedan deo. Prije svega, draga Majo, prije svega želim da ti se zahvalim što si pokazala dobru volju i želju da upoznaš sa Oriflame kozmetikom i što si učestvovala u mom malom nagradnom konkursu. Smatram da je saradnja među youtuberkama u Srbiji neophodna jer nas je pre svega malo, a čini mi se da je ovo vrlo ozbiljan vid analize kozmetičkih preparata koji su prepravili beauty svet, pa je i naše mišljenje bitno. Neću da čitam ostatak, to ću pročitati sama. Hoću da vam pokažem kako ima nekih papira. Sada ću da vam pokažem šta je. Prva stvar za koju sam se ja uhvatila jeste šampon Milk i Honey Gold. Ovako izgleda šampon. Da, ovdje piše da ima 200 ml. Miriše jako lepo. Ja sam koristila nešto od Oriflame kozmetike, ali u pitanju su bili neki puderi, to je Giordani puder, sećam se da je bio. Koristila sam Amber Elixir Parfum i mislim da sam koristila one neke kuglice. Ovo je balzam za kosu, također iz ove kolekcije. Ima također 200 ml. Miriše jako lepo. Radujem se da probam ovo. Sljedeća stvar je Pore and Line Perfector. Podloga za šminku. Podloga za šminku za ciljena područja. Izbjegavajte direktan kontakt sa očima. Verovatno zaglađuje pore i ovome se baš radujem. Inače obožavam da isprobavam nove primere, tako da ću vidjeti, ova ima 30 ml. Sad ćemo vidjeti kakva mu je struktura. Providno je, nežan osjećaj. Jako se radujem da probam ovaj proizvod. Sljedeća stvar je Eyebrow Kit. Dakle, ovo je postavljen neki setić za obrve. Sad sam se setila u školi šminkanja, kada sam išla u školu šminkanja, koristili su Oriflame-ovu ovu setić za obrve, ali u crnoj boji i bio je super, senke su bile u pitanju. Ovo mi deluje jako lepo. Može da se iskombinuje i za plavuše i za tamnije i ima jedan vosak. Evo vidite kako izgleda. Deluje mi totalno ok. Sad ovo se vjerojatno otvara još na neku stranu. Samo da vidim ovako. Aha, ima četkicu i aplikator. Ovako dole. Da, radujem se baš da probam ovaj
Sljedeća stvar je Volume Blast Mascara. Maskara za volumen, ima 8 ml. Izgleda mi jako lepo. Nisam koristila Oriflamove maskare i zato se radujem da probam ovako nešto. Vidim da mogu da otvorim da vam pokažem kako izgleda četkica. Naravno, možete očekivati u roku od nekoliko dana. Ima silikonsku četkicu. Ja nisam neki ljubitelj ovih silikonskih četkica, ali one najlepše izvlače trepavice. Pa ćemo vidjeti kako će se ona pokazati. Sljedeća stvar je Giordani Gold olovka za oči. Ovako izgleda kakav je klasičan crni kreon. Jako je lepo pigmentovan. Deluje mi super. I posljednja stvar je Golden Edition Hand Cream. Dakle, krem za ruke. Ne znam ima na srpskom od čega je ova krema. Miriše mi jako poznato. Dosta je hidratna, dosta je na bazi vode. Deluje mi super, ali ću još da je testiram pa ću vam pričati o tome. Dakle, to bi bilo to. To je bio unboxing video. Vidjeli ste proizvode koje sam ja otvorila iz paketa koji mi je poslala devojka sa kanala Jecina Oriflame Oaza. Zaista se radujem da istestiram sve ove proizvode. U roku od nekoliko dana očekujte video sa detaljnom recenzijom. Vjerojatno je pratila moj kanal i moje radove. Poslala mi je većinu stvari vezanih za šminku i za ono čime se ja inače bavim. Još jednu stvar sam htjela da vam pitam, da mi ostavite dole u komentarima kako vam se dopada ovako malo dnevnija varijanta, to jest dnevna varijanta snimanja. Iskreno, ja sam se jako uželjela ove dnevne svetlosti i videa na dnevnoj svetlosti. U suštini snimam ovde ispred ovog ogledala, ali prosto, eto, malo je vedriji dan i htjela sam da snimim video na dnevnoj svetlosti, pa mi recite šta vi mislite o tome. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako vam se svidio, kliknite mi like i subscribe, ostavite mi dole neki komentar. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!